I pozdrav ljudi, ja sam Marquez Games, danas igram Dragon City. Pokazat ću vam moje najbolje zmajeve. Idemo na drugo mjesto, je Sanderson. Znači, VR, on je VR. A dobar je, very rare, super. I 10. mi je nivo. Moj prvi je Baxi. On je rare. Ima 4000 života. I treći koji koristim za bitku je Bronze. On ima isto 4000 života i jako je loš, ali dobar je za mene. Imam dobre zmajeve. Ne znam, sad radim sa ovi 2.326.000. 52.000 hrana. Evo ovdje imamo već jedno jaje. Dobro, ovdje igrat ćemo jednu ovdje arenu. Tu. Protiv njih. Burns. Sanderson. Baxi. I idemo go battle. Igram protiv Pro, ali ja sad ja mogu da promijenim Dragon. Znači, ko sam rekao, sam imali 4000 života, ali najbolji su Sanderson i Baxi po životima. Ovom Baxiju, to je najbolje ovo ovdje. Najviše skida. To je to. Ovo je meni najgori potez. Rteki. Dosta skida, nije loš. I njega sam ubio. Dobro, ipak su ovi jako slabi. Normalno. Sad ću da uzmem. Nek bude... Stvari nek bude Sanderson. Ili... Da, nek bude. Ovo je dobro, pušljivi. I to dosta skida. Nije nešto pretjerano, ali dobro, dosta skida, pušljivi i to je kraj. Vidjeli smo. Ja začekam da stignem. Evo ovdje. Samo da vam pokažem. Eto. Vidi ovo. Sad bi trebalo da mi se očita ono da se 34 sekunde, pa mi ćemo sačekati. Očitala se i mi nastavljamo dalje. Igramo protiv ovih, imam sve te i krećemo. Bronze. Baxi. I Sanderson. Ali ovdje treba da bude Baxi. Tu Bronze. A ovdje Baxi. I krećemo. Ajmo Baxi. Bravo. Ovo je Laser Dragon. Ajde. Rasturi. Tako je. Rasturi.
Ajmo sad da ga udarimo. Sa štapićem tim magičnim. I gotovo je, još 100 porki. I nastavimo dalje. Završim. To je gotovo. Samo sekundu, molim vas. Ostao sam na telefonu, ne mogu da verujem. To je kraj. Tako da, ljudi, to bi bilo sada ove epizode. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav.